Dobroveče svima i hvala vam najlepše što ste godinama tu i što nas ovako divno podržavate. Negde ste možda mogli da pročitate na ulazu jedan od citata. Istorija je napredovanje svesti o slobodi. Protekla tri meseca učenici 7. razreda osnovne škole Sveti Sava su se bavili temom Drugog svetskog rata. I to čitajući, pišući, plešući i glumeći sa Anom Frank, njihovom vršnjakinjom. Baš zato smo izabrali ovaj dan, dakle Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta, kao jedan važan podsjetnik o značaju slobode. Slobode da govorimo, slobode da kritički posmatramo svet oko sebe, slobode da delamo, da činimo i borimo se za tu slobodu. Ovi mladi ljudi su i mene tokom ovog procesa naučili mnogim važnim stvarima, čini mi se da sam više ja učila od njih nego oni od mene. Oni su bili uključeni u sve delove procesa, oni su autori teksta, vidjeli su njihovi problemi, oni su kritički razmišljali o temama koje mlade zanimaju, imali su potrebu da ih neko čuje. Se nadam da će tako isto dobrati do vas ono što su oni rekli i što je uticalo i na mene. Mladi danas i tekako imaju, oni su jako spremni da promene svet. Čini mi se da smo mi stari zaboravili šta je sloboda, tako da večeras ćemo učiti od njih. Tako da molim za jedan veliki aplauz. Jedna još informacija, ovo je bio projekat, dakle, koji je trebalo da završi preduzetništvo. Mi se u ime osnovne škole Sveti Sava izvinjavamo kulturnom centru, mi prosto nismo znali. Učenici su naplaćivali karte 100 dinara kako bi se taj negde taj preduzetnički deo tako završio. Međutim, ko bude želeo od vas, može da dobije svoju kartu natrag, drugi mogu kao dobrovoljni prilog da ostave. Hvala vam, najlepše uživajte. Ana Frank bila je dede poput nas, koje se zateklo usred Drugog svetskog rata. Sa svojom porodicom morala je da se preseli iz Nemačke u Holandiju kako bi izbjegli progone Jevreja. Ali se i tamo situacija pogoršala, pa su odlučili da se sakriju u tajno skrovište! I tu, ograđeni od sveta, provedu čitave godine. Vrata s desne strane odmarališta vode u tajno skrovište. Samo prekoračiš mali prag pred vratima i ušla si. Pravo pred tobom su strme stepenice. Sleva je uzak hodnik, druga vrata vode na tavan. U tajnom skrovištu neophodno je uvek govoriti tiho. Najstrože je zabranjeno slušati vesti i prenositi ih drugima. Nijedna slobodna aktivnost nije dozvoljena van skrovišta. Zarobljeni smo ovde kao gubavci. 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 Napisala Jana u svom dnevniku, koji
će postati jedna od najznačajnijih knjiga svih vremena. Čuveni Dnevnik Ane Frank. Nositi vidljivo na levoj strani grudnog dela odeće za koji mora biti zašivena. Važi za sve jevrejske građane starije od 6 godina. Jevrejima je zabranjeno da se u javnosti pojavljuju bez jevrejske zvezde. Jevrejima je zabranjeno da rade u državnim službama. Jevrejima je zabranjeno korišćenje javnog prevoza i posećivanje javnih mesta. Jevrejima je zabranjeno da idu u državne škole. Većina Nemaca koje sam sretala na ulicama skretila bi glavu kada bi ugledala zvezdu. Ili jednostavno gledala kroz mene. Ili se samo okretila na drugu stranu. Zvezda je za nas značila diskriminišuću izolaciju. Inge Deutschkram, na komemorativnoj svečanosti u Bundestagu, preživela holokaust. Ljudi koji su išli na posao, saosećajno su izgledali. Upadljiva žuta zvezda bila je dovoljno rečita. Ana Frank umrla u logoru zajedno sa još 6 miliona drugih nevinih žrtava holokausta. Otto Frank, Anin otac, jedini je preživao iz starog skrovišta. On je pronašao Anin dnevnik, odlučivši da ga objavi i tako Anine reči sačuvao od zaborava. Za razgovorom, slobodom, prijateljima, da budem sama. Osećam kao da ću prepuknuti. Kad god dođe neko s polja, s vetrom u odeći i hladnoćom na obrazima, dođe mi da zagnjurim glavu po ćebad, kako ne bih osetila kada ću ja smeti ponovo da udahnem svež vazduh. Čeznem da vozim bicikl, plešem, zviždim, pogledam svet, da se osetim mladom, i shvatim da sam slobodna, slobodna, slobodna!
4. avgusta 1944. Jedna kola stavi se Prinčevog kanala, broj 263 u Amsterdamu. Iz njih izlaze ljudi u uniformama i pripadnici bezbedonosne policije. Naoružani, ali u civilnoj odeći. Čuje se Raus! Hapse i odvode osmoro ljudi koji su se tada bili u tajnom kolašu. Kada sam pročitao prvu rečenicu, imao sam osjećaj kao da se obraća meni. Kao da od mene traži nekakav odgovor. Kao da je taj pogled sa njenog prozora odjednom postao i moj. Kao da je trebalo da napišem, da kažem nešto. A sve je počinjalo sa... Draga Ana! Zovem Drago. Pišem ti kao jedinoj drugarici. Mada se nikada nismo upoznali. Pa ipak, kada su govorili o tebi na času srpskog, kada su čitali tvoje reči iz daleke 42. Učinila si mi se tako bliskom. Pišem ti iz vremena slobode. Ili bar onog što nazivaju slobodom. Mi nemamo rat logora i žute zvezde. Kako su govorili na času istorije. Mi smo... Slobodni! Rekli su i to. Mada se meni činilo kao laž. Ja nisam slobodan. Nisam slobodan i dok ti ovo pišem. Jer već naslušujem glasove iz mamine i tatine sobe. Tiho! Probudit ćeš je! Sutra ide u školu! Misliš da to ne znam? Misliš da se meni nije slučao ceo život vodim borbu sa tobom? Ona i moje dete! Moje! Da. Ja sam njihovo dete i njihov stalni razlog za svađe. A nekad mi se čini da sam upravo ja ta granica na kojoj se susreću mamine i tatine reči, optužbe, mržnje. Za svet napolju mi smo jedan lep porodični portret. Ali kad se kamere ugase, oni svače svoje kostime, skidaju osmehe sa lica i beže svako na svoju stranu. I ja... Ostanem sam. Dosta! Kako rastem, shvatam da odrasli imaju sve manje strpljenje i razumevanje. Roditelji misle samo o poslu, idejama za nove zgrade, fabrike, puteve. U nas u Srbiji je tako. Iskreno to me ljuti. Ponekad sam pun nekog unutrašnjeg besa, ljut i neraspoložen. Ne mogu da kažem sve što mi smeta, pa se povučem i da ih ne bi povredio i gomilam bes u sebi. Kada pomislim na tebe, setim se Hitlera i javi mi se neki bes. Na sredini Auschwitza spalio bi ga na lomači pred svim zatvorenicima, a zatim svakom zatvoreniku dodelio po žilet i dopustio da sami po svojoj volji crtaju nešto lepo po njegovom telu. Ali shvatam da iza nasilja postoji neki problem, ili strah, ili tuga, ili nešto treće. Dobar i srećan čovjek nije, niti će postati nasilje. Nasilje ništa ne rešava!
super. Brat i ja provodimo vreme na telefonu, a mama i tata na kompjuteru. Telefoni i kompjuteri su promenili današnji svet. Prije bi stalno izlazili napolj, igrali fudbal, dok sada na telefonu igramo. Telefon je super. Očigledno je da je tvoje vreme igranja drugačije izgledalo. Vi ste više vremena provodili napolju, bili ste deca prirode. Često shvatim da je prošao ceo dan, a ja nisam izašla napolje. Sada, umjesto svetlosti zvezda, naše lice obasjava mobil. Na neki način, mi sami sebe lišavamo slobode. Draga Ana, danas želim da ti pišem o tome da sam shvatila gdje grešim. Sada mi je krivo što sam dane provodila potpuno sama, u sobi, u mraku. Sada bih to vrijeme zamenila, izašla bih napolje sa prijateljima i zabavljala se. To vrijeme koje sada imamo, trebamo da iskoristimo što više možemo. Jer ovo vrijeme i ovi trenuci više nikada neće moći da se vrate. I imaju svoje mišljenje. Žute zvezde stavljaju na one koji imaju neki svoj svet. Često osuđujemo i one koji imaju manje followera na Instagramu, lajkova ili komentara. Na one koji imaju veće znanje i koji su pametniji od drugih. To su takozvani štreberi! Na osobe koje nemaju novac ili telefon. Na one koji se stide da iznesu svoje mišljenje ili pokažu šta umeju. Ljudi danas ne prihvataju da je neko drugačiji i različan. Za nekog ko se tetovira, misli se da se drogira, a za nekog povučnog i za nekog drugačijeg, misli se da je... Čudar! Moje mišljenje je da je preveliki uticaj internet i socijalnih mreža na naše živote imao za posledicu otuđenje među ljudima, smanjenje komunikacije i razumevanja. Internet trendovi stvaraju predrasude. Ljudi često procenjuju jedni druge na osnovu oblačenja, materijalnih statusa i popularnosti na društvenim mrežama. Oni koji čitaju knjige ili pišu dnevnike, oni se smatruju ludim i nepoželjnim u društvu. Danas možeš biti bilo šta ili dobiti bilo šta, ukoliko imaš debel novčanik. U moje vreme vlada epidemija predrasuda, sebičnost i pohlepa. Danas nemamo slobodu da budemo ono što jesmo. Dragan, ti si jedna vrlo hrabra djevojčica. Kada pomislim na sve probleme koje si ti imala i ceo tvoj narod, setim se da je ovo što se meni dešava prava sitnica. I ono čemu si pisala, i ono čemu nisi, ti si ostala pozitivna i vedrog duha. Volio bih da tu poznaš, ili bar nekog kao što si ti. Ponekad se setim da je moj problem najveći, jer to se dešava sve to samo u meni. Volio bih da imam tvoju snagu, da se izborim za svim i svačim što me snađe. Za peticu treba znati četiri glagola u kojima se rečenica ne piše sastavljeno. Za peticu treba znati četiri glagola u kojima se rečenica ne piše sastavljeno. Za peticu treba znati četiri glagola u kojima se rečenica ne piše sastavljeno. Za peticu treba znati četiri glagola u kojima se rečenica ne piše sastavljeno. Neću! Nemoj! Nemam! Nisam! Neću! Nemam! Nemam! Nisam! Neću! Nemoj! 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 Nemam! Nisam! Go!
govorio sam ih u sebi kada su mi knjige bacali u klozet, a glavu mi nabijali u šolju. Kada su me nazivali štreberom i gurali, udarali i šamarali. Govorio sam u sebi unutrašnji monolog, zar ne nastavnice? I nikoga nije čuo. Nisu to lektire koje smo čitali, u kojima su dečaci i devojčice ginuli za slobodu i drugarstvo. Ovde se ne gine iz tih velikih ideja na školskoj tabli. Neću. Nemoj. Nemam. Nisam. Mi nismo hajduci ni orlovi kaj rano lete i ne putujemo velikom podmornicom. Kapetana nema. Kapetana nema. I jedina podmornica je moja glava u klozetskoj šolji! Govorili smo oni, Franju, draga nastavnice. O zločinima Drugog svetskog rata. A šta je sa drugim manama? A šta je sa zločinima koji se svakodnevno odvijaju pred našim očima? Za peticu treba znati četiri glagola u kojima se reksa ne piše sastavljeno. Draga Ana, i mi imamo svoje skrovišta. Jer skrovišta su... Kad mrziš. Kad se kriješ. Kad si besan. Kad ne razumeš. Kad te ne razumeju. Kad ćutiš. Kad ćutiš i ne govoriš ništa. Ili govoriš... Super sam. I smejaš se na silu da bi se uklopio. Da bi bio faca. Da bi bio ispit. Skrovišta su kad ćutiš, a želiš da vikneš glasno. Toliko glasno da ucrtkaš sve oko sebe! A ti? Koliko si ti danas slobodan? Stvarno, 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 stv